muzeju Vaska Granny Smith i u Jakjakistanu. Ona mora da bude ovde. Ne, to samo ja čitam. To ima smisla. Ili nema? Ima. A da li si sigurna da se nijedan poni ne krije? U tvom ormaru! Pinky, ja nemam ormar. Da li je sve u redu? Ne, trebalo je da idem danas u kupovinu rođendanske torte sa Mod. I da joj uništiš zabavu iznenađenja? Nisam htjela da joj kažem zašto, Bleso. Ali sad ne mogu ni da nađem Mod. Obično sam mnogo bolje u igri žmurke. A verovatno je samo našla novo kamenje i zaboravila da treba da se družite. Ovako ćemo. Popreni se za tortu, a ja ću potražiti Mod. Stvarno? Hvala, Starlight! Samo proveravam. Moram da kupim vrlo važne sastojke za tortu za vrlo važnog ponija i to mora da bude tipi-topi super duper tajno. Tehnički, još nije tvoj red. O, izvini, nisam htjela da upadam u red. Šta to radiš? Trenutno razgovaram sa ponijem u prodavnici poslastičarskih proizvoda 2 minuta pre pauze za ručak. Dobro, u redu. Samo ja ovdje pokušavam da isplaniram zabavu, a sad otkucava. Pa šta ti to radiš uopšte? Ja trenutno razgovaram sa... Mislim, mogu da ti pomognem da ubrzaš ovo? Šta to tražiš? Oklagije, modle za kolače, seckalice u obliku peraja? Svako dobro. I to si samo čekao da kažeš sve ovo vreme? Odlučivao sam između svako dobro i... doviđenje. Ali to je ista stvar. Tehnički veoma su različite. Doviđenje nagoveštava viđanje i u budućnosti do kojeg važi izrečeni pozdrav. Svako dobro izražava lepe želje pri rastanku ili na kraju razgovora. Da, ista stvar. Neću se izvinjavati jer govorim precizno. U tom slučaju izvinjenje nije prihvaćeno. Doviđenje, svako dobro, ista stvar. Jesi li videla ovog? Ha? Pauza za ručak. O, ma daj! Nema Mod, nema torte, nema ničega! A koliko je nesnosan bio taj poni? Kome toliko treba da kaže doviđenja ili možda svako dobro? Sad i mene uvuka u to! Zdravo, Pinkie Pie. Mod! Našla sam te! Sad se ja krijem! Izvini što nisam bila jutros tu. Ups!